Novi trener fudbalskog kluba Novi Pazar, Zoran Govedarica, predstavljen je danas na gradskom stadionu. 48-godišnji stručnjak tom prilikom je naveo da je prihvatio vođenje ovdašnjeg superligaša jer je želeo da radi u jednom od najfudbalskijih gradova u Srbiji, kao i da je to za njega korak napred u karijeri. Naslednik Zorana Marića na klupi plavih priznaje da Novi Pazar ima izuzetne navijače koji su veoma zahtevni. To se vidi po broju promijenjenih trenera. Znam da je to možda i nezahvalno za trenere s jedne strane, ali s druge strane mnogo znači kao podsticaj za dalji rad. Prevashodno je cilj da napravimo ono koliko se ja sećam dok sam još bio igrač i dolazi u Pazar jednu takvu atmosferu da igrač mora da da 200%. Da li će to rezultovati se i ishodom krajnjim povoljnim po nas, ja se nadam da hoće. Govedarica tvrdi da bi bilo neozbiljno da posle dva treninga govori o kvalitetu tima ili o dalekoročnim planovima. Pre svega treba da izvučemo igrači iz ove rezultatske krize, iz psihološke po meni krize. Da se stabilizujemo, imamo i sreću što posle ove utakmice izuzetno teške sa Radničkim iz Niša, koja će biti izuzetno teška, da imamo sreću što imamo dve nedelje pauze. I mislim da ćemo tu spojiti neku moju filozofiju sa filozofijom igrača, a sve to u jednom istom cilju da što više pobeđujemo. U prethodnom delu sezone predvodio je ekipu Novosadskog Proletera, ranije je trenirao Slogu iz Petrovca na Mlavi, Kolubaru, Donji Srem, Dolinu, Inđiju i Novi Sad. Radio sam u klubovima gde sam maltene bio i pomoćni trener i kondicioni trener i trener golmana gde nisu baš bili uslovi, a tražio se rezultat. Radio sam u klubovima gde je bila izuzetno teška situacija, tako da sam uvek bio na ivici, tako da mi to nije problem. Druga stvar, ovde je jedinstven pritisak što se toga tiče, ja mislim da možda samo u Zvezdi postoji i u Pazaru od strane javnosti pritisak, to me je navelo, što znači ovde kad se nešto napravi odjekuje sigurno više nego u ostalim klubovima. Novi Pazar je na 13. mestu u Superligi Srbije sa osvojenih 8 bodova, dva više od poslednje plasiranog borca iz Čačka.